Dobro jutro, radni narode, vrijedni narode. Ja treniram svoje ruke, kao ne ide od tijela. I'm not strong. I can be strong. I will be strong. Alright. How do I do it? Oh my god. Samo da znate da sam bila jadna. Tako da ću sada da odradim još... Čekaj, to je bilo 17 minuta. Možda još 17, ne 15-17 minuta. Upper body workout, sad ću da ubacim lower body workout. Samo nekih 15 minuta, tako da bude ono even. Gotova. Završila sam. Pravim sebi magnezijum. Sad sam jela i onda mi se pije mi se nešto kao gazirano. Volim da imam, nekada popijem multivitamin. Međutim, ni magnezijum nije loš. Ništa, tako da ću sad se istuširam. Sada je 20:12. Ja za nekih sat vremena treba da idem se nađem sa drugom. I to mi je za sada plan. Idemo da popijemo kafu. Vjerojatno ću da uzmem nešto slatko, neki muffin ili neki kolačić. Ne smijem da sednemo, tako da ćemo morati da šetamo. A toliko je hladno napolju. Ne želim da ga pozovem unutra, ne zato što ja ne želim, nego zato što ljudi ne vole da budu zatvoreno. Zbog korone. I onda je svima bolje kao da se nađemo napolju. Tako da, ću da se smrznem. Sehr schön. Do you see that? Eichhörnchen, Eichhörnchen. Da wird es verwirrt. Was? Wer? Wo? Brot? Evo ovako, Mimi radi. Zaustavila sad. Mimi. Koji je problem? Please clear my path. Your path is clear. You can just walk. No? No, resume cleaning. Nastavi. Ona se tako zaglavi nekad. To je dnevna soba ovdje. Moj dečko priča sa drugom. A ja, koji dalje imam herpes, ili cold sore, ću da pravim sada spring rolls. Summer rolls. Summer, nisu spring rolls. Summer rolls? Summer rolls, mislim da je. I to sam vidjela neki recept, ne znam kakav je. Ali sa tofuom je, treba da ga uvacimo u revnu. To je ona neka Merle i Arija, neki par koji rade za, kako se zove, BuzzFeed, da. Ne pratim ni nešto puno, ali vidjela sam ona jede vegansku hranu, tako da sam rešila da vidim, pošto ona
dosta dobro u kuvanju. Mislim da nije neki sad kuvar, specijalista, šta već, ali eto, dosta je popularna, znači da mora da je njena hrana dobra. I ona tako proba da ono kao veganized foods. I to često jedu. Te summer rolls. Da mi ostavi, vidi kako ulja mi ovaj. Sve, ne znam šta radi, ovak te. Znaš šta tu pravio i vidite koji haos. To nisam ja, ovo sam ja uradila. Ja sam oprala, palila mašinu za sudove. Ovo on radi. Sad ću da se žalim. Tako da ću to sada da napravim pa vam javim kako je. A recept će biti u njihovom videu, pa ako vas zanima možete da provjerite video. Još mi se peče tofu. U redni. Stavila sam na 180, trebala sam vjerojatno na 200 nešto. Ovdje imam glasnudeln. Trebala sam kupiti neke vermicelli, ali nisam mogla da nađem. Ovdje imam mladi luk, šargarepe, dve šargarepe, mentu i avokado. I onda tu je neka rice paper. Okrenem ja. I ovdje mi je sos od putera od kikirikija, džumbir, luk, soja sos, sirće od riže. Da sam još nešto ubacila, mislim da je to bilo. Eto, tako da, jako je ukusan stvarno, znači, i to onda ništa onako zaviješ i onda umočiš ovdje. Bude mua! Evo ljudi, posle puno vremena i puno truda, završila sam konačno. I evo je ga sos. I sad će da probam. Pošto mi ovo tu štrči, ću da je uzmem. Ups, zalijepila se malo. Ok, do sada sam 2 puta pravila summer rolls i obe su najbolje. Definitivno treba nešto onako da ti popuni ili neka salata ili na primjer ove nudle. Definitivno dobro. Sad sam bila u prodavnici. Dečko me napustio sada. Kupila sam tastaturu i miš za 20 €, zato što njemu treba ova tastatura, to je Mac. Pretty good. Je veoma dobra. Bluetooth, ali ne mogu da je koristim bez... ne može. Ne mogu da je koristim bez ove kontrole, zato što nešto ovdje je zaogrebano i onda nije jednako, onda se stalno ovako pomera. Uglavnom, tako da ću on sad to uzeti. Hoće sad uzeti ovu tastaturu i treba mu, kad bude išao na čas nemačkog, ja se izvinjavam, ovo svetlo baš jako. Kad bude išao na čas nemačkog, tako da može da poveže sa svojim telefonom i onda može lepo da potraži ako mu treba, ne znam, rečnik ili tako nešto. Pošto mu uglavnom treba da prevodi reči sa nemačkog na engleski. Tako da sam kupila to, ova je neka Speedlink. Pa ništa, vidjet ću kako je. Ništa posebno, dobro mi se ovako kako se čuje. Cool, ops, nešto uradiš. Nice. Ok. Skontala sam da vidjet ću koliko će mi trajati, nadam se da će trajati malo duže, ali skontala sam da mi ne treba stvarno ništa posebno, samo mi treba neka koja mi lepo leži, jer od vas zavisi da li hoćete onako da bude malo tanja, malo da se čuje ili ne čuje, ili kako da bude malo teže da se klikne. Ovo meni je onako odgovarala, tako da, eto, zaista sam zadovoljna. Trenutna situacija. Hvatno mi je. Šta to radim? Ja se odjavljujem, sad ću da prebacujem videe i da editujem vlog, da mogu da ga postavim danas, što je subota, da može Nikolina može sutra ili preko sutra da edituje, da bi mogla da odmah postavim. Ups, vratio se internet. Ali ništa, sam htjela to da kažem, pozdravljam vas puno, nadam se da ste uživali u vikendu, nadam se da ćete uživati u ovom vlogu i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Da ne zaboravim, da se zahvalim svima na Patreonu,
Patreon, Patronu. I don't know. Da vidimo. Kristina Šimonova. Izvini. Juliana Souza. I'm sorry, I'm butchering your names. Pat to Swim, David E. Severson, Eneko Ithagire, Dominique Johnson, River E. Knowles, Gedrog, and Chris del Rosario. Tako da hvala vam puno i definitivno koristim te pare u dobre svrhe, ne na mene, nego na produkciju, što je na neki način i na mene, ali dobro. Hvala vam puno opet.